Kći Božija, Srbija, s pognutom glavom izjavljujem dragovoljno, kroz lance i žicu, pred svedocima silom, mukom i nepravdom, da sam kriva i da priznajem krivicu. Kriva sam što jesam, a treba da nisam. Kriva odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umesto u travu. Kriva što se drznuh protiv krivde. Kriva što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriva što čitam i pišem ćirilicom. Kriva što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriva i da završim sa najvećom krivicom pre nego što se zacenim od smeha. Kriva sam tvrdoglavka, što sam pravoslavka i svetosavka i što ne priznajem sveti zločin. Ni oprost od greha. Kriva sam i grešna, dakle, što postojim. I kad već postojim i tako drsko stojim, što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam, da sačuvam glavu, izgubit ću časni krst i krsnu slavu. Ako to ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma kidisaće na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored druma, oko kojih kao najlepše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Ali priznajem i to za spas svoga roda. Ja više ne postojim, skinite me s liste. Ja sam od sad samo svetlost, vazduh, voda, 3 elementa koje vam koriste. A ono što pred vama govori i hoda, to je ono što vi od mene stvoriste. Moja ružna slika ozverena lika koju umnožavate u večer i jutra. To je slika vaše svesti i podsvesti. To nisam ja spolja. To ste vi iznutra. Moji dušmanine. Moji dušmanine, s 1000 ruku, s 1000 slugu i sluškinja laži, uprosti mi sunce ko jabuku i radost čistu ko bulka u raži. Moji će potomci biti jedi čemer, al tvoji već piju gorku medovinu za krvavi novac koji puniš ćeme, rasprodajući moju djedovinu. Usud će ti ludačku košulju navući i tek će se onda malo razdaniti. Ili će planeta od sramote pući i sve nas u isti ambis sahraniti. Mnogo smo važne, zemljo moja mila, mi naše sestre, istina i pravda. Čim se na nas digla ovolika sila,
čim su na nas zinule krivda i nepravda, rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma balacaju na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored druma oko kojih kao najlepše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Mora da su čule belosvetske bande da imamo zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sopstvene grudi, ne bili tako i oni bili ljudi. Ali uzalud! Uzalud ćete linčovati najgostoljubiviji narod na planeti, zbog čega ćete goreti u paklu. Jer ljudsko srce, to čudo nad čudima, neće da se primi u vašim grudima. Gospodo tužioci, suci i dželati, sve mi zabraniste u rođenoj kući, ali niko mi ne može zabraniti da pevam i da se smejem umirući, a to se vama više ne događa ni kad svadbujete, ni kad vam se rađa. Poštedite me koca i konopca i razapnite me na vrhu planina, kao vaši praoci što su mog praoca, Isusa Hrista Nazarećanina. Ja ću da gledam, a vi zažmurite jer će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo požurite, što pre me razapnete, preću vaskrsnuti